nakon manjeg opuštanja na samom početku jutra, kako sam i rekla, razgovaramo sa Vericom Marković, predstavnicom Automoto Saveza Srbije. Verice, dobro jutro i dobro nam došla. Dobro jutro. Evo, rekla sam, novina u zakonu o profesionalnim vozačima jeste da do kraja ove godine moraju imati licencu ili sertifikat. Sad, šta je to tačno? Kako da do nje dođu? Zbog čega je važna? Evo, pomozi nam malo da objasnimo. Mada, pretpostavljam da su informisani, ali uvek ima i onih koji možda kasne sa nekim informacijama. Da. Pa profesionalni vozači moraju da steknu taj sertifikat. To je CDIE kategorija, da kažemo, je li tako? Tako je, tako je. Znači, profesionalni vozači su vozači koji imaju sve kategorije iz CDIE kategorije. Oni moraju da imaju taj sertifikat pomoću kog dobijaju karticu profesionalnih vozača. Znači, kartica... Do sada tu karticu nisu imali, jel? Nisu. Znači, bukvalno bila im je dovoljna vozačka dozvola i to je to. Znači, što se tiče dobijanja sertifikata, kao i te kartice samim tim, to je bukvalno puka administracija. Do 29. decembra vozači imaju obavezu da predaju zahtev za dobijanje sertifikata. Dovoljna im je samo vozačka dozvola sa navedenim kategorijama, lična karta i jedna slika. Predaju zahtev kod nas u Automoto Savezu, znači Agencija za bezbednost saobraćaja, znači izrađuje kartice i sertifikate, a mi smo administrativni, da kažem, radnici koji odrađuju taj deo posla za njih. Za Agenciju za bezbednost saobraćaja. Za bezbednost saobraćaja, dobro. Tako je, tako je. Je li to jedina Automoto Savezu, dakle, mogu da se dobiju ti sertifikati ili još neko odrađuje taj posao za njih? Jedino Automoto Savez. Dobro. Tako je. Mislim da i ne u svim gradovima, ali uglavnom... U Valjevu, dakle. Da, da, da. Koliko im treba novca za taj administrativni deo, tako da kažem, da bi dobili tu karticu? Postoje dve takse, jedna je 5.000 i jedna je 1.080 dinara, znači one se uplaćuju direktno na račune Agencije za bezbednost saobraćaja i Automoto Saveza. Znači to su te dve takse koje važe sigurno do 29. decembra. To je neki krajnji rok do kada su vozači obavezni, bilo bi poželjno da dobiju tu karticu i sertifikat, jer posle tog datuma se menjaju pravila i zakon ne dopušta puku administraciju, već će morati da steknu neka dodatna znanja, da kažem, odnosno obuku za dobijanje samog sertifikata. Rekli ste mi, osim profesionalnih vozača koji imaju završenu školu za profesionalnog vozača, ali tako to bi bila neka srednja škola. Tako je, tako je. Dakle, ukoliko ima takvih vozača, oni neće morati da idu na tu dodatnu obuku nakon 29. decembra. Tako je, znači oni će biti jedino oslobođeni od dodatne obuke da bi dobili sertifikat i karticu. A gde će ta dodatna obuka da se obavlja, kod vas ili... To još uvek nije precizirano. Pretpostavljam da će pri dolasku tog datuma se sve znati, ali nekih većih i širih informacija imate na sajtu Agencije za bezbednost saobraćaja. Tamo imate i kontakt telefone na koje možete dobiti dodatne neke informacije. Znači, što se tiče nas, vozači mogu biti možda malo unapređeni time što će sa sajta skinuti taj zahtev na kom ima dosta podataka o samom vozaču koje treba da ispune. Znači, da bi... U elektronskoj formi ili... Mogu i u elektronskoj, a mogu i da ga... Da odštampaju. Da, da ga odštampaju i popune, da bi samim tim bili unapređeni kada dođu kod nas, jer je veća administracija potrebna za... Koliko traje sve to? Pa, kod nas vozači se uglavnom zadržavaju kratko, znači bukvalno nam je dovoljno da donesu taj zahtev ispunjen. Tu ima dosta tih informacija. Ako nemaju taj zahtev, mi imamo taj zahtev, znači taj obrazac, oni ga ispunjavaju kod nas, to je moguće 10-15 minuta da će im oduzeti vremena.
A što se tiče samog predavanja dokumenta, to je bukvalno 5 minuta. Znači da preuzmemo taj popunjen zahtev, da uzmemo ličnu kartu, vozačku dozvolu i jednu sliku. Znači potrebna je jedna slika, 25 puta 35 milimetara. Dobro. Evo, dakle, u svakom slučaju svi će dobiti te kartice, stići će na red. Jesu li velike gužve? Pa nisu, za sada nisu velike gužve. Da li, dakle, kod vas podnose, rekao ste, nemaju svi gradovi, samo profesionalni vozači iz Valjeva ili dolaze iz drugih mesta gradova? Da, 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 dolaze, dolaze. Čak smo imali Lastru, celu firmu Lastra iz Lazarevca. Dakle, kažemo profesionalni vozači, to nisu samo kamiona, već i vozači autobusa, ali tako? Tako je, tako je. Znači, vozači koji prevoze teret i vozači koji prevoze putnike. To su te dve kategorije. To su te dve kategorije. Evo, ono što kolega mi javlja iz režije, da će gledalci se javljaju i pitaju vezano za zelenu kartu, ali to smo svakako imale namjeru o tome i da pričamo. Što se tiče vreme godišnjih odmora, dakle, ljudi putuju dosta u inostranstvo svojim vozilima. Šta je to što je potrebno da imaju i za koje države im je potrebna zelena karta? Da. Zelena karta, kao i do sada, je obavezna za Bosnu, Makedoniju, Tursku, Rusiju, Ukrajinu. To su zemlje kod kojih je obavezna zelena karta. Znači, i zelenu kartu mogu podići kod nas ako su registrovali automobil svoj kod nas. Zelena karta je prepis polise autoodgovornosti, tako da ako su registrovali nekom drugom mestu, moraju u toj osiguravajućoj kući i podići svoju zelenu kartu. A što se tiče međunarodne vozačke dozvole? Da. Međunarodna vozačka dozvola je neophodna za pojedine zemlje. Mislim, ima dosta zemalja koje traže međunarodnu vozačku dozvolu. Većina je priznala našu nacionalnu vozačku dozvolu i to je promenjeno, da kažem, i na području Grčke, što je najviše broj turista naših ide u Grčku. Promenjeno je od prošle godine s tim što postoje začkoljice što se tiče tih vozačkih dozvola. Znači, u saobraćaju međunarodne vozačke dozvole nisu neophodne za Grčku, ali kada je u pitanju rent-a-car i mnogi drugi na putu neke situacije koje se dešavaju gde je neophodna polisa osiguranja, svi traže međunarodnu vozačku dozvolu. Tako da je malo rizično ići bez međunarodne vozačke dozvole. Dobro, ali verujem da naši sugrađani isplaniraju da li će tamo da rentiraju neki auto ili neće, pa prema tome neka se i pripreme, je li tako? Tako je, tako je. Jedino je to ako u slučaju neke nezgode ili tako nečega, onda ako im policija traži međunarodnu vozačku, onda će biti problem. Biće u problemu. Dakle, bolje sprečiti nego lečiti. Tako je. Jesu li veliki novci za te usluge? Pa, međunarodna vozačka dozvola sa taksom je 2850 dinara, znači i potrebne su još dodatno dve slike, 3,5 puta 4,5, znači vozačka nacionalna i važeća lična karta. To je sve što je potrebno za međunarodnu vozačku dozvolu. S tim, znači, što je to za Grčku, to je najčešće pitanje. Dobro, Grčka, Crna Gora, recimo neke druge države u okruženju? Pa nisu neophodne međunarodne vozačke. Recimo da ne putuju svi možda baš na more. Da. Krenu negde i posla. Tako. Nisu neophodne. Mislim, naravno, Nemačka, Austrija, to im je potrebno obavezno međunarodna vozačka dozvola, ali ove u okruženju ne. Ne traže. Evo, ja sam izašla sad u susret malo kolegi da postavim ova dva pitanja, ali voljela bih da se vratimo na ove certifikate. Rekli ste, posle nove godine obavezna obuka. Šta će ti vozači tom obukom novo da dobiju?
Pa pretpostavljam, to još uvek nije uopšte informacija izašla što se tiče tih obuka i gde će biti te obuke, ali pretpostavljam da je to bukvalno kao srednja škola. Obnavljanje gradiva, šta? Da, kao dodatni smer u tehničkoj školi, znači, odnosno taj smer i postoji, znači obrazovni profil vozač motornih vozila. Svi ti... To bi bila ta obuka u trajanju onda od koliko, ako je to smer u školi? Pa da, ali pretpostavljam da će ta neka obuka trajati kraće nego srednja škola. Pretpostavljam da će to biti ljudi koji su možda već u poslu, kojima će ta kartica trebati, ali evo i prilike do nove godine. Zato o tome pričamo da se to na vreme uradi, da se ne uđe u taj neki problem. Hoće li moći bez te kartice uopšte da se krene i po Srbiji, a i u inostranstvu? Ne, ne. Kao profi vozač. To je obavezno. Znači, kartica je obavezna, bukvalno kao što u Evropi i u svetu postoji ta kartica 95 koja je obavezna kod svih profesionalnih vozača u Evropi, tako i kod nas ova kartica nije ista i ne podrazumeva da sve iste kategorije, ali je obavezno profesionalni vozači da poseduju tu karticu i ne mogu bez nje da voze kamione, autobuse. Da, ta prevozna sredstva. Evo, ja se nadam da smo sada bile dovoljno jasne što se tiče tog sertifikata. Pa eto, jedino još da napomenem da vozač je obavezan lično da dostavi zahtev i svoju vozačku ličnu kartu i sliku. S tim, ako nije u mogućnosti da lično dostavi, onda bi morao da da ovlašćenje određenoj osobi bi overeno kod notara. Da, ukoliko je negde na putu, inostranstvo, jasno. Ali dobro, ne verujem da će neko biti baš tako dugo na putu do kraja godine. Da, da. Postoje li neke kazne ukoliko se nađe neko u saobraćaju posle bez te kartice, kako za tog vozača, tako možda i za poslodavca? Pa sigurno će biti, ali nisam još uvek upućena, nismo dobili tu informaciju, ali na sajtu Agencije za bezbednost saobraćaja mogu da šire vide te informacije. Evo samo da pročitamo pitanje gledalaca. Pita, dakle, Nemanja Dosković pita kada će se uvesti šestomesečni tehnički pregled za vozače starije od 15 godina. Za vozila, ja se izvinjam, kolega je pisao malo na brzinu, za vozila starije od 15 godina, konkretno on vozi Audi A3. Evo, da ponovim pitanje, možda sam sad i ja bila nejasna. Šestomesečni pregled za vozila starije od 15 godina. Jeste, kada će da se uvede tehnički pregled? Još uvek nije donešeno. Kada će, to još uvek ne znamo. Znači, Agencija za bezbednost saobraćaja nije još izdala to obaveštenje. Dakle, neće biti tih duplih troškova tokom godine još neko vreme. Pa mislim da do kraja godine neće biti. To sve zavisi od zakona. Evo, Nemanja, ukoliko je kolega gošća mogla da odgovori, to je to što ona zna. Dakle, nema za sada. A sad šta će država odrediti i kada... Mi ćemo vas obavestiti svakako, je li tako? Tako je. Što se tiče osiguranja zdravstvenog, putnog, i to takođe radite? Takođe, da. Znači, putna zdravstvena osiguranja su obavezna za zemlje i inostranstva. Znači, turisti koji idu van zemlje, bilo bi poželjno i najsigurnije. Mislim, mogu preći granicu i bez tog osiguranja, ali su u problemu ukoliko ga posle nemaju, a nešto im se desi. Tako je. Veliki su troškovi pregleda u inostranstvu za strane turiste, tako da je najpametnije uzeti to putno zdravstveno osiguranje. Koje košta? Da, to su cifre zaista smešne u poređenju sa pregledima u inostranstvu, tako da jedan dan osiguranja u zemljama Evrope je 120 dinara, u Crnoj Gori je 96 dinara. Mi imamo u ovim periodima
kada su odmori u toku. Imamo i akcije za porodična putna zdravstvena osiguranja. Znači, 10 dana u Evropi je 2640 dinara putno zdravstveno osiguranje, a za Crnu Goru je 2112 dinara za 10 dana. Tako da je to zaista pristupačna suma i osigurani ste i ne morate da razmišljate ako se nešto dogodi. Evo, recite mi, kada smo malo pripričale o vozilima, ko krene svojim vozilom u inostranstvo i sad, recimo, desi mu se neki problem na putu, kome da se obrati, kako da dobije pomoć, a da mu to bude evo, možda najpovoljnije, najjeftinije? Da. Mi imamo naše super članstvo. To podrazumeva pomoć na putu u zemlji i inostranstvu. Ono je 2500 dinara cena za besplatan šlep od 140 km i uz taj besplatan šlep imaju i tri pomoći na putu koje su moguće da se otklone baš na cesti. Jako je povoljno iz tog razloga što kada ste u inostranstvu, bez obzira koliko kilometara treba da se šlepate, tih 140 km je baš velika ušteda i to dobijate znači, za samo 2500 dinara. Ostatak kilometraže plaćate takođe po povoljnim cenama. Tako da se jako isplati i baš smo dobar saputnik na putu jer u svim zemljama Evrope imamo naše partnere sa kojima sarađujemo i najbliža pomoć će vam priteći u pomoć. Evo, Goran Kostadinović, mislim da je upravo to pitanje postavio, da malo pojasnite šta Automoto Savez nudi za pomoć na putu u inostranstvu i koliko to košta. Ja sad malo dok sam gledala pitanja, da li ste rekli koliko košta ta usluga? Tako je, 2500 dinara je super članstvo. Tako je, to su za fizička lica. To je na godišnjem nivou ili to članstvo u tih 15 dana kad krene na odmor? Na godišnjem. Na godišnjem, da. Znači, celu godinu traje. Znači, možete, ako vas put iznenadi i ako vam se nešto desi s autom, ga iskoristi i u zemlji i inostranstvu. U Evropi, kontinentalni deo, da podvučemo, znači nisu ostrva uključena, sem ostrva, ceo kontinentalni deo Evrope je osiguran. Dobro. Evo, zaista, mislim da to nije mnogo para za, bolje da se ne desi peh, ali dobro. Kad se desi, 2500 je najmanja cifra koju su mogli da plate. Tako je, znači s tim što možete tražiti da vas šlepa ili do vašeg matičnog mesta, do najbliže radionice gde možete možda otkloniti taj kvar ili znači može vas šlepati gde vi želite, ne gde oni žele. Što se tiče nekih ostalih usluga Automoto Saveza, šta još naši sugrađani mogu kod vas da obave? Da. Što se tiče takođe putovanja u inostranstvu, ako vozač ne putuje sa svojim sopstvenim autom, on je obavezan da ima dozvolu za upravljanje tuđim vozilom u inostranstvu. Znači, za tu dozvolu je neophodan vlasnik vozila sa ličnom kartom, saobraćajnom i pasoš korisnika. 1500 dinara je cena izrade tog dokumenta i sva ova dokumenta međunarodna se izrađuju u vrlo brzom roku, znači od 2-3-5 minuta, tako da nije nikakav problem i uglavnom vozači se dese u poslednjem trenutku kada treba da krenu na put, ali znači naše radno vreme je od 8:30 do 16:30 svakog radnog dana i subotom od 8:00 do 12:00 mogu podići ta međunarodna dokumenta, putna zdravstvena osiguranja i super članstvo, pomoć na putu. Što se tiče nekih još usluga koje mi nudimo, to je naravno registracija vozila bez odlaska u MUP. Znači, ako je vozač vlasnik vozila, može kod nas podići registraciju vozila, odnosno registracijnu nalepnicu, završiti sve od početka do kraja. To je neka primarna delatnost i zaista smo brzi i efikasni što se svega toga tiče. Znači, nudimo
i preglede vozila iz inostranstva. Znači, uvoz vozila iz inostranstva se prvenstveno mora, vozilo se mora pregledati da bi se dobilo uverenje od Agencije za bezbednost saobraćaja da to vozilo može se kasnije registrovati na našoj teritoriji Republike Srbije. Tako da to je nešto što je bitno. Imamo i neka kasko light osiguranja. To su isto osiguranja koje su jako povoljna. Ona koštaju 945 dinara. To je kasko osiguranje vozila bukvalno u periodu dok ste na putu, 15 dana. Aha, samo vreme godišnjeg odmora. Tako je. Znači, vi imate obezbeđeno vozilo u slučaju nezgode na putu. Imate osigurano vozilo u kompletu ako dođe do neke nezgode i štete na automobilu. Evo, i to nije loše da znaju. Je li to novija usluga ili je već standardna? Pa imamo je već 2-3 godine. Tako. Ipak novija da kažemo. Da. Što se mene tiče, vidim gledalci više nemaju dodatnih pitanja. Ukoliko neko ima za gošću pitanje, evo, što pre da ga postavite. Inače, Verice, to je otprilike sve što smo mogle reći vezano za Automoto Savez. Je li tako, posle ima vas, zaposlenih ima dovoljno, stiže, nisu gužve, nisu redovište, najvažnije. Da, prošla je ta neka gužva, jul mesec je baš mesec putovanja i tada su i stranke nervozne i nestrpljive, ali brzo odrađujemo, tako da dođite ako vam je nešto neophodno za putovanje, tu smo. Mogu doći i za savet, evo, je li tako, informaciju? Tako je. Mogu i na našem sajtu sve što se tiče putovanja opširno pročitati, a mogu doći i kod nas. A mogu doći, tamo su zaista ljubazne zaposlene, je li tako, i dobit će sve informacije. Tako je. Hvala Verice na ovom gostovanju u jutarnjem programu.